Ej, prijatelju, stan da te nešto priupitam. Da ne znaš možda kad će da... Striče, Žićo. Pa Bog s tobom, Žitomire, živ li si? Nisam očekivao da ću te vidjeti. Ohoho, Milija. Milija, bratiću, moj mili. Uala si se ti promenio. Odrastao, zreo čovjek, ma ljudina. A jesam, jesam. Nisam više momak, sad sam otac, suprug, glava kuće. Čuo sam i radovao se. Od dobrih roditelja deca dobri ljudi postanu, a tvoj stari Ognjen, moj brat, bio je, pa znaš i sam, najbolji mogući čovjek. Bog da mu dušu prosti. Znam, sve znam. Nego striče, što te nema? Od onog dana i sahrane ni put nam nisi došao, a braća ste bili. Od jedne majke i jednog oca. E, sine, rijetko kad njušku promolim ovdje dole. Ne bih ni sada, nego moja spasenija povredila nogu, pa idem preko reke neke meleme da joj uzmem. Jel dobro strina spasa? Ma, bić. Šta ćeš? Čuvamo se. Ona mene, a ja nju. Samo jedno drugo imam. Nisam preko živice išao, ko ima, pa od onda, od onih dana. A ti? Šta ćeš ti ovdje? Kuda si se uputio? Čekam ženu Milicu i decu da se vrate. Bila kod njene mati nekoliko dana pa ih dočekujem. Uželeo sam ih se. Verujem ti. Ako za inat skele nema. Čekam od Sabajle skeleđiju i ništa. Jel Toza, on i dalje prevozi preko reke? Ma ja šta, Toza, ko bi drugi. Čim kasni mora da se opet zapio negde. Mada, i ova magla mu ne ide na ruku. Ne pamtim da je ovako gusta bila. Ma kakvi njemu magla da smeta? Zapio se negdje sigurno. Pa za njih pol veka ga zovu Toza Loza. Nije to bez razloga da ti Žića kaže. Izvinite narode, znate li možda kada će skeleđija doći? Od zore čučim ovdje, nosim mleko preko da prodam, sve će da mi kvari i pokvari. Ne znamo prijatelju, baš sad o tome razgovaramo. Mora da se Toza skeleđi opet negdje opustio, pa cvrcnuo koju više. O, u gromovi ga spalili, taj ugursuz malo pa zadocni. Baš mu pre neki dan kaza. Tozo, mator si ti za ovo, ne možeš više pusti nekog drugog, nekog mlađeg i jačeg, ali jok, on ni da čuje. He, šta bi Toza Loza drugo radio nego skelom upravljao? Taj se sa skelom saživeo, doduše i sa živicom. Niko je ne poznaje bolje od njega i ne razume. Stoga ne mislim da mu magla smeta, jer reka, vidim, deluje mirno, spokojno. Ja, vraga mirna, ma pričao mi Toza. Šta ti je pričao? Baš priča smo dok smo plovili i žalio se. Kaže mi da živica divlja, da svašta njome pluta i da se reka naljutila, te da neće biti dobro, ali ne htje da reći više od toga. Samo je dodao da mu je sve teže da pravac sa skelom drži, da smo, da prostite, jebali čvorka ako se to nastavi. I čekali smo. Čekali po dana nas trojica. Nas trojica u početku, a docinije se dosta naroda okupilo kraj obale živice, čekajući Tozu skeleđiju da nas preko reke preveze. A reka, maglom okovana, spustila se do vode. Kraj se ne vidi. Jeste i nebo tmurno i mutno, ali nekako živica čini mi se mutnije izgleda. Tmurni jesenji dan, tmurno nebo, tmurna reka, tmurni mi. Sati prolaziše, ali Toze nema da se pojavi. Ljudi nervozni, psuju, gunđaju, bogme, a šta ćeš? Svaki nekim svojim poslom mora preko stići. A nema se kako drugačije. Živica, naša reka, žila kucavica našeg sela, ona je međa, izvor, trpeza, sve. Ona je naša krv. Ona nas deli od ostalih mesta. Ona je naš most za ostali svet. Doduše, ima drugi put, preko brda pa kroz šumu, ali tim putem se nikako ne ide. Tu šumu niko nije ukrotio, niti može. Zveri njome gospodare, a mi ljudi klonimo je se. Eto, za svojih skoro 30 leta nikada njome pošao nisam, niti ću. A naročito od kada se stricu Žitomiru ono dogodilo. Mali sam bio, ali pamtim toliko dobro da nikada zaboraviti neću, jer tako je u životu,
boli se pamte do veka. Jednog dana, dvoje dece, sin i kćer, u toj šumi su mu nestali i nikada ih ne pronađoše. Deca se zaigrala, odlutala i, eto, ko zna kako završila. Moj brat i sestra ostričeva. O tome se ne priča, niti se Žitomiru spominje, ali zna i on. Na neke zveri su naleteli i verovatno kao plen završili. Od tog dana, on i strina spasa ostaše kao dva panja gledajući u pravcu šume, ne bi li svoju decu ugledali da se vraćaju, ali nisu. Nisu ih ugledali i nikada neće. A i moj Ognjen je tada stradao. Kada su im deca nestala, narod se okupio i dao potragu sve po par naoružanih ljudi u više pravaca. Moj otac sa još dvojicom iz sela pogibe to popodne. Nađoše ih svu trojicu raskomadane, polupojedene. Ja taj dan osta bez oca, a nesrećni Žitomir bez dece i mlađeg brata rođenog i jedinog. Znam da zbog toga nije dolazio nama. Preduboke su rane njegove i krivica ga nagriza kao rđa. A mog Ognjena makar pronađoše, pa sa preostalom dvojicom sahraniše, ali njegovu decu, jok, ni traga, ni glasa. A nadanje, ta prokleta nada ubija sporije i bolnije od bilo kojih čeljusti ili zrna. Tako da, premda ga godinama nisam video, Žitomir za mene stranac bio nije. Krv je to. Zapravo, gledajući u njega kao da svog Ognjena živog posmatram. A i on, vidi mu po očima, u mene gleda pa mu milo i krivo. No nikada ga krivio nisam. Sad kada ja decu imam, znam da bih bez trena zamišljanja za njima u tu šumu i goloruk pošao pa neka me ne bude. Za decu se živi, ali i gine. I čekali smo. Čekali i čekali, te ka vodi gledali, ali toze skeleđije ni na vidiku. Narod je već dobro bogmio, ali se Žitomir posebno ražestio. Pa gde je dovraga ona iz Pičutura? Samo da mi padne šaka, počupat ću mu onu kosurdaču, pa neka je stoput, stari. Tozo, Tozo, rakija će te progutati pre nego živica, ja kad ti kažem. Jeli, narode, jel ova baraba svaki put ovako kasni? Pa niko od nas nije zaludan da ga po dana čeka ovde. Auuu, pa koga ja to vidim? Žićo, Žićo, druže stari, pa ja mislio ti umro. Kad ono, živ si sušu ti poljubim, kam da si malo ljut, hm? Momčilo, pijani momčilo, samo si mi još ti treba u današnjem danu. Dobar dan, čika momo. O, Milija. Bog ti dobro dao, sine. Nego, ljudi, šta se dešava ovde? Šta čekate svi ko blesavi u ovom sivilu? Ajde, molim te, idi od nas. Nisam rad da te slušam. Čekamo Skeleđiju, Tozu, da nas preveze preko. A, Tozu? He, pa, Tozu džaba čekati. Toza neće doći. Kako bre neće doći? Pa, neće. Progutala ga živica. Nema više Toze, nema. Šta to pričaš, čika momo, bog s tobom. Udavio se u reci, to nam govoriš. Ne bih rekao Žitomire da se udavio. To bi bila lepa smrt. Reka ga je ubila. Progutala. Rastrgla ga kao divlja zver. Živica je ljuta. Besna je. Besna na narodi probudilo se zlo u njoj. Zlo je ubilo Tozu, ja kad vam kažem. Zaveži gubicu, budalo pijana. Ne pričaj gluposti. Reka se probudila pa rastrgla čoveka. Tiše bre, nemoj da plašiš narod. Hajde, gubi se, ne želim da te slušam. Ama sve sam vidio, majčinog mi groba. Čekao sam noćas Tozu na obali da se vrati i dođemo na koju. I vidio sam kako ga je ubilo. Jo, kaja ću se što te pitam. A šta si vidio, crni momo? Ugledak Tozu na skeli. Ide i stoji napred. Maše rukama nešto i urla, ali ja ne mogu da razumem. Sve je ujalo i duvalo, šibalo sa sviju strana. A za njim magla je išla. Magla, kam da ga jurila i stizala. Gusta magla, evo, ovakva krsta mi. Toza je zaustavio skelu i dok je mučen i zastao da je veže, magla ga je stigla. A onda je zaurlo. Vrištao rob kao da ga nešto kida.
Ja sam stajao na obali i gledao, a nisam mogao mu pomognu. Mene bio strah, kako ću ja na neman, pa ne mogu. I kad je to zaučutao, skela je sama od sebe odplovila dalje ka reci. Samo vide prednji deo kako u magli iščezava, a onda je nastala mrtva tišina. Dok slušam momčila, suze mu u očima sjaje. Slušam i dok mi se krv ledi, mislim se, je li tako nešto moguće? Ni da mu verujem, ni da mu ne verujem, no stric Žitomir nije imao muku po tom pitanju. Dobro, dobro, ajde. Ovo je previše i za tebe, momčilo. Hvala ti što si nam rekao, a sad idi i ne vraćaj se. Može neko da te čuje pa da pomisli svašta. Ma ljudi, celo jutro govorim svima redom i niko mi ne veruje. Ne idite preko reke. Ko krene, živ se vratiti neće. Reč dve, psovka i otera Žitomir pijanog momčila. E sad, momčila viđam od uvek i od uvek je isti, pijan kao klen. Kažu da je taj posljednji put trezan bio u oči svog krštenja, tako da nije mu verovati. Mada nikada ga nisam čuo da neistine priča. Ovo sad ispada da kakva nema na našom živicom hara što nikakvog smisla nema. Sa druge strane razmišljam, onaj čovjek što je malo pre sa nama razgovarao, tvrdi kako mu je Toza pričao da je reka ljuta i da neće dobro biti. No ne mogu da ga pitam, ode nazad svojoj kući i to gunđajući jer mu kasno beše da preko ide i prodaje. A Žitomir ne htede o tome. Zajunio je da ostane i sačeka Tozu kako bi spasi njegovoj meleme pribavio. I premda je kasno bilo, reših i ja da uz Žitomir ostanem, da njega ispratim i dečicu sačekam. Posebno mi lepo beše uz njega, sav me na mog jadnog ognjena podseća. I u neko doba, mrak je već pao, čujemo da se u magli nešto miče. Tada ugledamo skelu, ka obali plovi, al ne vidi se cela, samo prednji deo. Lagano se kroz vodu probija, ali Tozu ne vide smo onako kako inače stoji. Nije se skela još ni zaustavila, a ljudi pojuriše da se što pre ukrcaju. Sve se guraju i udaraju te mi reši smo da posljednji krenemo. Još vičem na narod da stane, da prvo puste one što su na skeli da siđu na obalu, ali jok. Pa se pitam i mislim, gde su mi žena i dece? I Žitomir pođe napred, pa zaurla na Tozu skeleđiju i sve grla spominjući mu i oca i majku i boga i nebo i vodu i sve. Dođemo do same vode, a daska viri iz skele, pa se na obalu naslanja te ljudi jedan po jedan prelaze, ali Toze nema. Taj bi stao na dasku dok se rukama za ogradu drži, da se ne klati dok ljudi koračaju, ali sada ne. I gledamo, jedan po jedan preko idu, a daska mirno stoji, premda Toze nema da je drži. Gledam, al kraj skele i dalje ne vidim. Samo prednji deo, kao da mrema pred očima stoji. Toliko je magla gusta bila. Rešim se ja da na skelu pođem, da pređem sa druge strane i vidim gde su moji. Pa nema druge skele koje mogu doći, te ako ih nema na ovoj, to znači da se nešto neplanirano dogodilo. I kad se svi ukrcaše, ispred mene Žitomir krenu preko daske. Ja posljednji ostan obal. I kad on gotovo stiže na skelu, zakoračim i ja, al tad osetim da me neko za ruku ščepa. Milija, Milija, sine, nemoj ići na skelu. Momčilo, šta je sa tobom? Pusti me, nesreću. Nemoj, ljubim te u srce, nemoj. Oca sam ti znao. Uvijek je dobar prema meni bio i davao, častio. Nije zaslužio da mu sina jedinca u smrt pustim, nemoj. Decu imaš. Znaš kako je kad bez oca odrastaš. Nemoj njima istoči. Posljednji put ti kažem, pusti me ili dobro neće. Neću da te pustim, jer ako odeš, umrećeš. Svi će te umreti. I udario bi ga, oca mi mog, udario bi ga, već stegoh pesnicu, ali osjetih da je Žitomir kraj mene projurio i ščepao momčila za vrat, te ga odvukao sa obale. Kako ga je odigao od zemlje, mislih da će ga živog smrviti. Jebem li ti sunce pijano, ostavi nas na miru, kunem ti se momčilo, još jednom priđi meni ili Mili i moja ruka će ti prisuditi, a znaš da sam kadar i da nemam zašta živeti. U tom trenutku
Momčilo se uspravio. Pogled mu se u trenu razbistrio te nekim drugačijim glasom reče mom stricu. Ti si Žitomire znao koja je tvoja sudbina. I znao si šta će se dogoditi. Zato danas nemaš zašto živjeti. Ti si ih ubi, ti si ih ubi, ti si ih ubi. Njegove reči zapalile su Žitomira. Udario ga jednom, pa drugi put. Legao na njega i mahnito nastavio ko zna koliko puta obema rukama. Toliko da sam ga za ramena ščepao i odvukao od momčila misleći da će ga ubiti. Bedniče, ubiću te! Šta pričaš? Šta pričaš kad ne znaš? Nisam ih ja ubio, ubiću te momčilo, zapamti moje reči. I dok sam pokušavao da ga zadržim razjarenog, momčilo se pridigao i premda sad krvavi izubijan, opet nekako se vratio u svoje pijano stanje. Doteturao se do obale, do daske i pogledao u nas. Izvini, Žićo, izvini, ja ne znam šta je uišlo u mene, ali moram ovo da uradim, moram, reka to traži. Prešao je preko daske, ukrcao se na skelu, a dasku odigao i u vodu bacio da se niko više ukrcati ne može. Istog trena, skela je krenula od obale. Žitomira ni to nije smirilo, već je nastavio da urla i preti mu. No momčilo više nije progovorio. Gleda smo ga kako nestaje u magli, gledajući ka nama sa prednjeg dela skela. Povučem strica za ruku i sednemo na deblo kraj vode. Ode nam skela, striče. Ode. Ne znam za tebe, ali ja je moram čekati da se vrati. Moram decu i ženu sačekati ili za njima poći. Razumem. Ako me trebaš, želim kraj tebe ostati, da ti se nađem. Voleo bih to. No reci mi, samo nemoj da se srdiš na mene, ali momčilo reče da si ti kriv za onu nesreću. Striče, o čemu je govorio? Ne zna taj o čemu govori. Istinu niko ne zna, svi redom bi pametni da se prave. A znaš li ti istinu? Milija, stvari koje ne razumeš, nemoj tražiti da ti odgovorim. Zašto imam osjećaj da postoji nešto što nikome ne govoriš, nešto što te živog izjede? Dosta je bilo, nema ničega, ne postoji ništa. Moja deca i brat, tvoj otac stradali su od zveri u šumi i to je to. Ustao je i udaljavajući se od mene mrmljao sebi u bradu, a onda smo čuli brisa. Prvi, drugi, treći, ko zna koji, cica, dreka, urlici, vapa i za pomoć, za milost. Dolazilo je sa reke, iz magle, sa skele. Užasni krik, praćeni još užasnim zvukom, kakav nikada ne čuh u životu do tada. Ljudima na skeli nešto se strašno zbivalo. I trajalo je svega nekoliko trenutaka, a onda je utihnulo. Sve, mir i tišina, baš kako je momčilo govorio, mrtva tišina. Šta je ovo, Žitomire? Zašto ljudi zapomagaše svi od reda i još gore? Zašto svi naglo zaćutaš? Ne znam, sine, nije mi jasno. Da ne misliš i ti da su možda svi... Stani, stani, eno, gle, pogledaj, pogledaj, u magli, kao da se nešto nazire. Kroz maglu se probijala skela, ploveći nazad ka obali sa sve daskom koja se na istu naleže, onom daskom koju je momčilo malo pre u vodu bacio. Kako je moguće? Ne znam, nisam mogao razumeti. Skela se zaustavila i čekala. Samo trebalo mi je neko vreme da razumem da baš nas čeka. Tišina, glase jedan ne čuje, mrtvilo, žamor vode i magla. Misliš li da treba da se ukrcamo? Bog s tobom, dete, jesi li pošašavio? Gde da idemo kad se malo čas dvajstinu duša ukrcalo, a sad ne čujemo ni jednu? Potom ugleda smo figuru čoveka. Na skeli nazire se kroz maglu, ali se ne da jasno razaznati. Ka nama gleda, u to smo jedino bili sigurni. Čika, momo, ima li te, jel ti u nas gledaš? Tozo, Tozo, jesi li to ti? Ali ništa, i dalje sablasna tišina. Milija, idemo po ostale ljude. Moramo reći da se nešto čudno događa, da svi dođu i da vidimo šta nam je činiti. Ne smemo sami poći na skeli, ako nam je do glava na ramenima. A moja porodica, šta sa njima? Mrtavim pomoći ne možeš, zato polazi, idemo natrag u selo. Upravo je stric pomisli. Složih se sa njim i pođo smo uz obalu ka drumu koji bi na selu vodio, ali vrag, prokleti vrag, je imao keca u rukavu. Čuo sam svoje ime. Milija, ovdje smo! Pomozi nam! Pomozi nam, molim te!
Žitomire, to su oni, moja žena i deca na Skelisu, dozivaju me, moram im poći. Stani, stani, Milija Grom te ubio, stani kad ti kažem. Kako da stanem, kako da stanem kad su oni tamo? A šta ćeš da radiš, da pregovaraš vragom? Stani, stani sine, nemoj ići, stani da razmislimo. Ti razmišljaj striče, a ja za njima moram ići. I krenuo sam, kao otac i muž, ništa drugo mi nije preostalo. Sjurih se do obale i krenuh preko daske, sve vreme posmatrah sjenku čoveka na skeli, no negde na pola puta nisam ga više video, kao da je nestao u izmaglici. Onog trena kad zakoračih na skelu, osetih zimu i jezu, kao da u oči Božića u snegu do kolena stojim. Hladno, jezivo, mrtvo i ledeno toliko da svoj dah mogu videti. Čujem korak iza sebe, prenem se, pogledam i vidim Žitomira. Sa tobom sam, sine. Za decom se i u smrt ide, a ja te samo ostaviti ne mogu. Nekoliko koraka zajedno napravismo, ali na skeli ništa i nikoga ne ugledasmo. Ni početak, ni kraj, ni strane, ni ograde, pa ni reku. Samo škripeći pod na kojem stojimo i magli. Milice, Milice, dečice, gde ste? Tu sam, došao sam vam. Preklinjem vas, recite nešto, javite se, da znam da ste živi. Ali glasa im nisam čuo, jer se nisu javili. Korak po korak, uzdah po uzdah, i osjeti smo da je pod lizav. Krv, mnogo krvi, lokve, bare, krv, krv i krv. Ljudska krv, verovatno, morala je biti, sve je bilo krvavo, ali tela nigde ne vide smo. Šta se ovde dogodilo, za ime Gospoda? Bojim se da Gospoda ovde nećemo pronaći. A onda čujemo nekoliko udaraca o pod. Snažno, toliko da se voda uznemirila. A kada se magla pred nama poče blago razilaziti, Žitomir me ščepa za ruku i privuče sebi. Biće da je, biće da ga je on video pre mene. To je bio on, čovek kojeg sa obale videh. Mada, ne videsmo ni sada puno. Stajao je pred nama držeći štap u ruci u trnoj odori do poda koja mu je pokrivala i glavu i lice i ruke. Ko si ti? No, umjesto odgovora, udario je štapom 3 puta o pod i zaljuljao čitavu skelu. Okrenuo se i lagano krenuo u maglu, gotovo nas pozivajući da za njim pođemo. I učinili smo to. Zaustavio se i rukom nam pokazao da priđemo ogradi do vode. A kad to učinismo, ugledali smo nešto što nismo očekivali. Reka je krvarila, krv je izbijala ko zna odakle i površinom je plutalo svašta. Tela ubijene stoke, raznorazne stvari koje ljudi bacaju svud redom, pa i tela ljudi koji su se malo časa na skelu ukrcali. Plutali su lice na dole, nepomični mahom iskidani u delovima. Riba, pomor ribe, plovila je po površini vode također mrtva. No ugleda smo i momčila, pijanca, živog, praćakao se u vodi, mahao rukama ka nama okružen telima i kršom i vide smo da usta otvara, vidi i on nas i doziva, ali glasa mu ne čujemo, kao da je nem. Okrenuh se ka čoveku u crnoj odori i upitam ga. Šta je ovo? Zašto nam ovo pokazuješ? Zašto su ovi ljudi mrtvi? Kakvi su ovo užasi? Nisi nam ni rekao ko si ti, no pre toga moramo pomoći momčilu. Ali ponovo udarac, pa je glavu okrenuo ka Žitomiru, a potom prstom uperio u njega. Striče, zašto on u tebe pokazuje? Ne znam sine, ne znam imena mi mog, ne znam. U tom trenutku nešto u vodi je ščepalo momčile. Nisam video šta, ali krv je bilo na sve strane. Buklo ga je levo, desno, dok ga nije zauvek potopilo. To kao da nam njegovom smrću čovek u crnoj odori nešto poručuje. A mene sve vreme prožimao osjećaj da stric nešto krije, da ga nešto boli, da ga peče i da je to nešto o čemu mu se ne govori. Molim te, budi iskren prema meni, ima li nešto što treba da znam, nešto što u sebi držiš? Pogledao je u vodu i suznih očiju tiho prozborio. Ne, nema ništa. Dosta je bilo laži. Progovorio je, ali to nije bio ljudski glas. Taj stvor nije bio čovjek, već nešto što tada nisam mogao razumeti.
obraćao se mom stricu i bio je besan na njega. Onaj ko je sebe slagao, prema drugima iskren biti ne može. O čemu on govori? Rekao sam ti da ne znam o čemu govori. Za istinu je krajnje vreme, zato oprezan budi i čuvaj se reči svojih. Milija! Milija, pomozi nam! Pomozi nam, molim te! Milice, Milice, deco, gde ste? Ovde su, ovde, moram da ih pronađem, moram! Bez istine, ni oči ne mogu videti ono za čime čeznu. Tako ni ti decu videti nećeš, dok i njegova istina svetlost ne ugleda. Zašto uporno govoriš da on nešto treba da prizna kada je već rekao da ne zna ništa? Šta tražiš od nas, šta tražiš od njega, kada te prvi put vidimo i ne znamo ko se ili šta si? Pitaj strica svom, da li me on prvi put vidi. Žitomire, reci o čemu se radi. Striče, kod Boga te molim, reci nešto. Život moje porodice je u pitanju. Ne, ne, ne mogu, ne mogu. Vreme je za istinu, vreme je sudbina i otkrovenja. Gospode dragi, prvo smo čuli huk, poput huka prirode, poput sile, poput bezdana. Voda, kovitlac, vir, ogroman vir. Tada u vodi pored skele ugleda smo dečaka, malog crnog dečaka kako se davi, maše rukama i nogama pokušavajući da se održi iznad površine, ali ne uspeva. Ne uspeva jer ga vir vuče sebi i na dno povlači. Zaurlah da mu moramo pomoći, da mu moramo baciti neko uže ili skočiti za njim, ali stric mi nije dozvolio. Ne, Milija, stani sine, ne možeš pomoći tom detetu. Šta govoriš? Kako ne mogu? Moram! On je samo dete, udavit će se ako nešto ne učinimo. Ne! Neće se udaviti. Kako znaš? Od kada ti vidiš budućnost i ono što će biti? Ne znam šta će biti, ali znam ono što je bilo. Ne razumem te. Dečak se neće udaviti. Jer taj dečak, to sam ja. To sam ja, sine. Što to govoriš, nesrećniče? Kako možeš biti ovde sa mnom i dečak istovremeno? Ali tada kad pogledah, vira nije bilo. Nije bilo ni dečaka u vodi, nije bilo ni krvi, ni tela, ni ribe, samo mirna voda naše reke Živice i magla koja izgleda skriva njene brojne tajne. Gde je dečak? Gde je nestao dečak? Šta se sa njim dogodilo? Dečak kojeg si video da se s virom bori, on je sada živ. On pred tobom stoji. Kako je to moguće? Svako svoju sudbinu ima, svako svoj poziv dobije, a onaj ko ne želi da ga čuje, nad praznim grobovima suze će prolivati. Na strica je mislio. On za decom plače i tuguje ne znajući gde su stradala nikako. Zaustih da ga pitam, ali me uhvati za rame i mirnim glasom reče. Štedi vazduh, Milija. Sve ću ti sada reći. Kad imah 12 leta, sa svojim bratom, tvojim ocem, kupao sam se u reci, tako što smo se lijanama bacali u vodu. No, kad jednom prilikom skočih, ugledah vir kojem nisam mogao uteći. Bio je snažan, veliki i sve više se širio, gutajući sve pred sobom. I mene je povukao na dno, u bezdan. Mislio sam da je kraj, da neću preživjeti. Znaš li kako je, sine, kada sa dna nemirne reke, sa samog dna korita gledaš na gore i nebo vidiš i slutiš da je posljednji put. Pomislih na brata, na oca i majku, te se pomolim da mi bilo šta spase, da me reka Živica, koju toliko voleh, poštedi, da moja grobnica ne postane. I ne znam šta se dogodilo, ali tada sam prvi put ugledao ovog stvora sa crnom odorom. Na samoj površini, na vodi, stajao je i gledao u mene. Šta sam znao, pružih mu ruku kao vapaj, kao posljednji tračak nade. Tada sam ga čuo u svojoj glavi. Rekao mi je: ako te priroda spase, zaričeš li se da ćeš li služiti i da ćeš njen čuvar biti? Vrištah u sebi. Da, dajem reč, zaričem bilo šta, samo vazduh da udahnem, da preživim. A onda je i on pružio ruku meni. Tada osjetih da lebdim, da me neka sila iz ponora vira vuče gore, da me vodi njemu. Do same površine dođoh, ali bez vazduha ostah. Svest mi se mrčila, ali sam ga i dalje kao kroz izmaglicu mogao čuti. Rekao je: živećeš da bi služio i o reci brinuo.
Kad tvoje vreme dođe, skeleđija ćeš postati i život tome posvetiti. Reka ti je život dala, a isto ćeš i ti njoj dati. I upamti, priroda daje ono što joj daš, ali i uzima ono što si joj uzeo. I mrak, sljedeće što pamtim je to da kašljem vodu dok na obali ležim. Otac, mati, brat, neki ljudi, svi su oko mene bledi kao krpe i krste se zahvaljujući Gospodu što sam živ. Živ sam, a nisam trebao biti jer, kako je moj otac govorio, dok je brat otrčao do kuće i rekao mu da me je vir progutao, dok je on sa ljudima došao do reke, prošao je gotovo čitav sat. Čitav sat sam u vodi proveo i nisam trebao biti živ. Reka me je spasila i reč sam dao, ali da, to obećanje i zavet nisam ispunio. Pre pijanog toze postojao je skeleđija koji se zvao Mitar, a on je preminuo od starosti, neposredno pre nego što se oženih. Noć nakon njegove smrti, ponovo sam sanjao onaj dan kad se davih. Sve sam ponovo preživeo s tim da sam i Mitra video. Govorio mi je da je on svoju reč ispunio, da je sada na mene red da skeleđija postanem i da se sa silom Gospodnjom ne igram, jer će odmah zabiti strašna. Nisam želeo, nisam mislio, nisam hteo da budem skeleđija. Imali smo posao koji od oca nasledismo, da stokom radimo. Imao sam izobilje, trebao sam se oženiti i decu roditi. Pogazih dato obećanje, ogluših se o zaveti, nastavi sa svojim životom, kao da se ništa nije dogodilo. A potom je pijani toza postao skeleđija. On je morao jer niko drugi nije hteo. Mislio sam da je sve u redu, ali nije bilo. Kada su nam deca u šubi nestala, kada su stradala, Boga sam gledao pitajući zašto, ali odgovora nikad dobio nisam. Od uvek si znao zašto si decu izgubio, samo nisi mogao sebi priznati. Ali kako? Zašto u šumi? Kako šuma? Ako sam reci dužan ostao, zašto je čeljad moju šuma progutala? Priroda je otac i majka svakom živom stvoru, a šume, reke, potoci, brda, gore, doline, to su sve deca prirode. Tvoj zadatak i zavjet je bio da reku čuvaš kao dete svoje, ali nisi. Umjesto tebe, pogrešan je skeleđija postao, onaj koji mario nije i onaj koji je nedostojan. Zato reka krvari, zato život u njoj umire, jer je zatrovana, napuštena. Zatrovana nemarom, ugušena i besna. Oko za oko, dete za dete. A sada, da vidimo ima li reka novog skeleđija. Dunuo je snažan vetar, praćen potresima i uzburkanom vodom i vir. Ponovo vir. Čujem Milicu i decu. Čujem da u pomoć dozivaju da moje ime spominju tražići spas i milost da ih vir na dno ne odvuče. Pojurio sam ka ogradi, ali ne mogoh da ih vidim. Samo ih čujem, prokleto čujem kako se dave, ali oči od mraka i magle ne vide. Gde su? Gde su mi deca? Gde mi je žena? Govori, prokletniče! Besno krenuh ka njemu, ali samo je rukom pokazao ka meni i stao sam. Stao kao silom sprečen. Nisam mu mogao prići. Ako milost od prirode tražiš, isto joj moraš dati. Molim, šta to govoriš? Ne, stani, ne! Tvoj život za njihov, reč za vazduh, zavet za spas. Pristaješ li da skeleđija postaneš, da se svog života odrekneš, da o prirodi brineš? Stani Milija, stani, ne ti, ja ću. Evo, ja ću odmah skeleđija postati i učinit ću sve što bude potrebno. Kasno je za to, tvoje vreme je prošlo. Dakle, pristaješ li Milija da svoj život za njihov zameniš? Milija! Da, pristajem na sve, samo vi decu nemoj uzeti. Dajem reč, dajem zavete, dajem život, šta god, samo neka su oni dobri. Učinjeno je, i upamti, što prirodi daš, ona će vratiti, a što joj uskratiš, ona će uzeti. Oko za oko, dete za dete. Tri puta je udario štapom oko, svakim udarcem svest nam je ljuljao sve više i više, dok je nismo izgubili. Jer nakon trećeg udarca, obojica na pod padosu.
otvaram oči. Zora je svanula. Pridižem se i vidim strica Žitomira da i on oči jedva otvara. Jedan i drugi na podu skele ležimo. Jutro. Nema one ledene zime, nema skeleđije, nema krvi, nema nikoga do nas dvojice. Magla i dalje tu, no nije tako gusta. Vidimo nešto oko sebe. Nema krvi u vodi, nema plutajućih tela, nema ničega, samo mirna voda koja skelu i nas nosi ko zna gde. Ne vidim Milicu i decu, te ih dozivam, tražim, urlam njihova imena, ali nema ni njih, nigde ih prokleto nema. Gde mi je žena Žitomire? Gde su mi deca? Reč sam dao, zavet mu dado, a nema ih. Ne znam, sine, ne znam, ali verujem da ćeš brzo odgovor dobiti. I jesam. Nedugo potom osjetismo da se skela trese, da grebe i da se zaustavlja. Gotovo se nasukasmo, a tada i magla poče da se diže. Bila je to druga strana obale. Tu se zaustavismo i vidimo ljude, one ljude koji se sinoć ukrcaše, ljude koje smo čuli da urlaju. Sada su živi bili, živi i nestrpljivi pitaju gde smo mi do sada. Vidim Milicu i dečicu, čekaju kraj obale. Živi, živi su. Oni izgleda noćas, nisu ni bili sa nama. Sve što sam čuo, čuo sam u svojoj glavi. Eh, gospode dragi, toliko je bilo pitanja, toliko toga nejasnog, ali uprko svemu, samo jedan put za mene. Put ka sudbini i zavetu. Izljubio sam ženu i decu. Pomogao ljudima da se ukrcaju i sve ih prevezao na drugu stranu. Tog dana ili te noći, tog jutra, kako god, postao sam skeleđin. A to je značilo da se kući svojoj nikada neću vratiti. Nije moglo biti drugačije. Stric Žitomir mi se izvinjavao, tražio oproštaj, što sam breme njegovo naposletku ja poneo. No umjesto oproštaja, sada sam ja njega zavetovao. Zavetovao da o mojoj porodici, o mojoj deci brine kao što bi o svojoj brinuo. A što se tiče stvora u crnoj odori, njega nastavih da viđam povremeno, uvek noću i uvek u gustoj magli. I svaki put sam mu stotine pitanja postavljao, ali nikada ni reč izustio nije. No odgovore koje tražih, docenije sam dobio. I naučio. Naučio da priroda ima dušu, da reke, brda, doline, da šume i sve oko nas diše, da priroda traži malo, da daje više nego što traži, ali da uzima sve, ako se o nju ogrešimo. Čovjek nije svestan koliko je mali u nastanku i opstanku svega. Mi smo samo karika u lancu i to najslabija karika koja sebi neopravdano daje na bitnosti. Tako je reka Živica dobila novog skeleđiju. Priroda je dobila onog dostojnog da o njoj brine, a ja dobih smisao i ključeve sudbine svoje. Jedino, nikada ne dokučih šta je zapravo stvor u crnoj odori. Je li on đavo ili anđeo prirode? Je li stvaran ili u mojoj glavi? Je li osvetnik ili pravednik?